Evo, dragi moji prijatelji, nalazimo se ispred Tower Bridge-a u Londonu. Evo, vidi se tamo iza nas. Sa mnom je, jeste, Žika koji je iz Srbije, iz Kragujevca. Živi u Nemačkoj i došao je na 5 dana u Englesku. 3 dana je u Londonu, danas je stigao, mi smo se videli i snimit ćemo par videa jer Žika ima mnogo toga da vam kaže, ali prvo ono što Žika želim da nam kaže, jer je meni ispričao, a mislim da je interesantno za vas, zašto više voli iPhone koji ima od Androida, recimo Samsunga i drugih telefona. Eto to prvo, sada ćemo da čujemo Žika šta misli i šta Žika kaže o tom. Mislim da je iPhone mnogo bolji od Androida zato što je mnogo jednostavniji za korišćenje, ima mnogo bolje aplikacije i nema toliko bespotrebnih aplikacija kao Android na kojima ne mogu da se obrišu aplikacije. I mislim da je mnogo brži od Androida i cena mu ne pada. Naprimjer, ako hoćete da prodate iPhone, vi posle određenog vremena možete da ga prodate za skoro iste pare za koje ste ga kupili, a dok Android, njemu mnogo brže pada cena i ako sada telefon kupite za 500 evra za 2 meseca, će njemu cena već da opadne za nekih 100-150 evra i već ste u mnogo velikom gubitku. Tako da, moja preporuka je uvek iPhone i to je jednostavno moj omiljen telefon. Kako je sa aplikacijama? Da li ih često menjaš, dopunjavaš? Pa, uglavnom imam neke aplikacije koje stalno koristim, kao na primjer Facebook, WhatsApp, Viber. Imam aplikaciju za gradski prevoz, da mogu da vidim uvek kada imam tramvaj ili podzemnu železnicu da stignem do određenog mesta. Nemam neke bespotrebne aplikacije, igrice i tako to ne volim, ne igram igrice i jednostavno, malo aplikacija mi je sasvim dovoljno. Imam dosta slika. Koji si imao pre ovoga? Imao sam Samsung 5, Samsung Galaxy S5, koji mi se uopšte nije svideo. Zato što je telefon mnogo blokirao, bio je baš spor i njega sam uzeo na ugovor. Odmah sam se pokajao što nisam uzeo iPhone, tu grešku sam ispravio jer sam posle mesec ili dva prodao Samsung i kupio sam iPhone 5. I zadovoljan si? Da, prezadovoljan sam. I on ispravno radi, nikad si nije kvario za 2 godine? Ne, on se uopšte nije kvario, nije se usporavao, znači dalje radi brzo kao i kad sam ga kupio i jednostavno sada čekam da izađe iPhone 7 pa ću njega kupiti jer uvek preskačem po jednu generaciju zbog ugovora, pošto uvek uzem na ugovor 2 godine, kad istekne ugovor ja produžim sa novim telefonom i... I šta misliš, za koliko sada možeš da prodaš taj iPhone? Posle 2 godine, znači rada, za koliko možeš? Da, pa ovo je iPhone 5S, on sad mislim da polovno mogu da prodam za nekih 250 evra. 250 ili 300 evra nisam 100% siguran, ali tako mislim da za ispod 250 ne bi išlo. A recimo da imaš Samsung ili si ga koristio 2 godine? Mnogo bi opala cena, tako da mislim da bi tu bio na mnogo velikom gubitku. Znači, iPhone? iPhone uvek. Forever. Da. Hvala ti, Žiko. Evo, mislim, mnoge sam sela koji se slažu sa mnom da je iPhone mnogo bolji. Naravno, ima oni koji vole Samsunge i Androide. Takođe, nemamo ništa protiv. Da. Međutim, u Nemačkoj, kod tebe i ovde u Engleskoj, iPhone imati nije prestiž? Ne, to nije prestiž, jednostavno ovde je normalno da svako ima iPhone, zato što ljudi uzimaju telefone na ugovor, to jednostavno nikakav prestiž nije, niko sad nije elita zato što ima iPhone, to je totalno normalna stvar. Imaju deca, imaju svi, kogod hoće. Znači svako, jer ovde uglavnom iPhone, najviše se koristi iPhone, znači ljudi više koriste iPhone od Android telefona. Da. Dobro, hvala ti najlepše, navijamo za iPhone forever. Naravno, uvek. Pa se čujemo, pozdrav, Žiko. Čujemo se.